Didier Van Collaert je jedan od onih autora koje naša kultura nije mogla da prati blagovremeno. On je dobitnik Goncourtove nagrade, najprestižnije nagrade koje se Francuskoj dodeljuje za književnost, ali nesrazmjer između velike francuske kulture i književnosti i ipak našeg malog tržišta čini da uvek postoje knjige koje mi na vreme ne uočimo i ne prezentiramo publici. Tako se dogodilo da ovaj sjajan, nevelik roman Put u jednom pravcu ostane nekoliko godina nepreveden i čim smo uočili u tu situaciju, bilo nam više zadovoljstvo da krenemo da istražimo tog autora. On inače moj vršnjak, ima 50 godina kao ja, 1960. godište, rođen u Nici. I napisao 10-ak romana, neki su izuzetno popularni u Francuskoj, i on se stekao utisak da je on više popularan pisac nego da je izuzetan autor, pa smo možda i zbog toga mu kasno obratili pažnju. Međutim, on je izuzetan autor i ovo je jedna sjajna knjiga koja govori o dva sveta. Taj svet je frankofon, ali se vrlo lako u njega uživati i nije nam dalek. Znači, to nije sad neka ekskluzivna priča koja zanima Francuze, pa šta su oni radili u Africi i kako živeti. Ne, nego ovo priča o jednom savremenom francuskom čoveku koji pođe da pronađe svoje korene, da nađe drugi identitet, upusti se u čitavu avanturu, putuje po severnoj Africi, približava se svemu tome i onda dođe do velikog preokreta, koji naravno da ne smem da kažem, pročitajte knjigu, iznenadit ćete se, jer se knjiga neće rasprsti kao neka dosadna kulturološka priča o tome da je on onda pronašao svoje malo afričko selo u kojem je on zapravo neko svoje marokansko poreklo prepoznao, ne, nego će biti jedna velika i dobra parabola o svemu ovome, a istovremeno napisana kao uzbudljivo avanturističko štivo. Didier Van Collaert je novi autor na našem tržištu, mi ga prvi put objavljujemo, iduće godine ćemo objaviti narednu njegovu knjigu i ostaćemo jedno vreme verni ovom pisu, ako nas vi naravno u tome budete podržali, a ja lično verujem da hoćete, jer je ovo jedna knjiga koja u našoj novoj ediciji, retko i nemogućnih izdanja, daje jednu posebnu boju avanturističke priče sa jakom kulturnim nabojem, istovremeno vrlo savremene i vrlo evropske. Meni se čini da je to dobitna